Šta radiš, jel ti dosadno kući? Nije, mnogo mi je, ja sam na live već 2 sata, tako da sam baš ono upotpunila svoje vrijeme, odmara malo i to. Zovi kad hoćeš kad si sama da blejemo. Može, kako si ti? Nije loše, upalila se malo na TikTok. Krećem da se vraćam, pošto se ja ne palim svako večer i sad se kao vraćam, povezala miksetu, evo sad. A da, imaš baš sve, vidim da imaš i stolicu, imaš baš sve. Aha, ali kažem ti, ja se ne palim, upalim se jednom u 100 godina. Da. Ja sam baš pričala sa njima, mislim ovo mi ja ne znam, 5. put da sam preukupno sad na TikTok, ali hoću od sutra da palim malo češće. Pa ja baš sam malo prije rekla Boškiću da hoću, pošto ja snimam i za YouTube, i rekao palim se sad svako večer. Dobro, sad ide i generalno ono, svi se vraćaju, sezona prošla i to je to, nema šta, sad je kreće već jesen i to. Pa dobro, ja moram da idem još na more sa dečkom i sa detetom i drugaricom, pa krećemo od oktobra jače malo. Pa dobro, svakako, da, ali što više možeš, generalno ja ću sad sve više da snimam. A i meni je zanimljivo, ja sam zgotivila, imam svoju ekipu, meni je zanimljivo baš. Pa ja sam, nisam aktivna, znaš, upalim se pa se ne upalim se jednom pa se ne upalim mjesec dana. Da. I onda nema, Srđane hvala, Jasminka hvala, ljudi idemo još 3 ruže, Čili hvala. Bere, šta sam htjela da ti kažem, znaš da su me urnisali, što ne pričaš s Anđelom, gdje ti je Anđela, Anđela te ne gotivi, znači urnišu me na Instagramu i ovdje, reku ljudi, vidimo se kad smo u istom društvu, reku sve je super. Da, nego znaš šta, generalno ljudi, na primjer sad, ako jedan dan ne objavim sliku da sam u story, da sam sa Nenadom, oni odmah misle to je to, znaš. Da. Ljudi, pa neću 24 sata kačiti, živim s čovjekom, što ima da kačim stalno. Da. Pijemo, znaš, ono, u WC-u smo. Živimo život, brate, ono, nemam potrebe baš sve da objavim. Čuvam za sebe koliko mogu, brate. Realno. Ma tako i treba. Ja sam počela blokiram ljude, rekao ne mogu više da se objašnjam, ajde pustite me. Kad god se upalim gdje su Anđele Gastos, rekao batalite me ljudi, bre, ne držim sveću nikome. Ljudi puta 3. Da, imamo ljudi puta 3, mi imamo 35 pobjeda i to moramo da sačuvamo.